kako treba da voli svoju životinju i da je pruža sve isto kao i životinju. Imala sam zeca, a da više nemam zato što se nešto desilo. On je jako bio pametan, jako sam ga volila i bio je jako dobar. Bio mi je pravi prijatelj, on je uvek tu bio za mene i stalo i obožavala sam. Imam je psa, on je pravi, on je stvarno dobar i on je pravi čovjeka prijatelj. Stalno će je to ulepša dan i on je najbolja životinja na svijetu koju sam ikada imala. Najbolje kuće, što kad se uvijek razočaram, ona mi